Ozzy Mischa. Evo, treba ti neka muzika u njemu. Misliš da bi se čulo? Aj, to što kažeš, ne bi se čulo. Da samo neko ti izleti da vidiš kako bi preko njega prešli, jebo. Kurac, a evo, dve tone ima, nema. Beži bre u kurac, jebe mater malo u kuću. To će farbo da mi izgoli sa branike, bro. To lodeva te. Pa, ozmjeli je. Sada da srušimo kuću neko. Nemoj kuću, ja te onda su skupe kuće. Da radiš ceo život i ti i tvoje deca. Ja, sve škripi u pičku mati. Treba mi da ga podmažeš malo. Pa što da podmazujem? Ne znam nije šta u kurac jebi. Pa celog da ga umočiš. Ej, ali onda bi ga ujedno i zaštitio od rođe. Pa da. Ovo iza nešto aplanduje. A vole ga kurac. Evo normalno bre da ga pustimo ispred i da pređemo preko njega. Ja, aj ubaci ga u ler, možda brže ide. Nisam siguran nego, ko bi to zostavio daleko, šta ti? Pa preleteli bi vre u donar bi uskočili. A možda bi dospali do druge strane, tamo ka Panču. Aha, jeste, ko su ima, sve tone. Pa to ti kaže, ej. Kao kad baciš ono kamen, pa on ide kroz vodu dok ne potone. Aha. Sigurno od Mospiča. Gomila stari, gomila. Od Mospiča pasuje. Razvodnik je od daleka. Yeah. 1500. A koji je auto bolje od Mospiča? Pa ide, realno. Koje je sto kola bolje od Mospiča? Šta je nogom, bre? Amblen mi je na nozi, jebi ga, levoj. Kako na nozi, majke? Pa lepo. Znaš u Renault 4 ona pumpica za vodu što je pored bačila? Za šofer šajbno. Aha. Jevo se, jevo. Pa nije ovo sve jedno, a? Meni ne bi bilo, veruj mi. Mislim da se ja na njegovo mesto. Jer gde je sve jedno? A mislim da ti je dosta, 3 minuta.